A glas zapadne Srbije je dopisništvo i naše televizije iz 15-ak opština ovog regiona. Gvozden Nikolić je osnivač upravo te medijske kuće, ali i novinske agencije RINA. Pored toga, Nikolić je autor jedne od 10 najpopularnijih emisija na nacionalnom nivou, nećete verovati. On je jutros sa nama, naša Violeta Jovičić ga je pronašla u svom rodnom selu, gde se, kako kaže, priprema, čini mi se, za prolećnu setvu, ako se ne varam. Violeta, dobro jutro. Dobro jutro, kolega. Upravo tako. Na Sretenjskoj akademiji, odnosno pre dva dana, predsednik Aleksandar Vučić srebrnu medalju za izuzetne zasluge posebno u oblasti novinarstva dodelio je i Gvozdenu Nikoliću. Mi smo jutros ovde kod njega u njegovom rodnom selu, gde inače voli da provodi najviše vremena i odakle ideje za sve te divne priloge. Dobro jutro, Gvozdene. Dobro jutro, koleginice. Dobro ste došli. Eto. U planinu. Bolje vas našli. Recite za nas i za sve gledaoce televizije Kurir, to je izuzetna nagrada nakon više od 20 godina, da kažemo, vaše profesionalne karijere u ovom poslu. Kakva je to satisfakcija za vas i šta to zapravo znači za vas? Pre svega pozdrav za kolege u studiju televizije Kurir i naravno sve gledaoce. Nagrada je velika stvar. Pre svega za moje časne pretke koji su ovde živjeli, ovde rođeni. A ja sam rođen ovde u ovom objektu malom. Bila je to nekad štala, nekad ovo. Danas sam ovde i mislim da je to veliko priznanje za pre svega moje pretke koji su ovde živjeli i odavde otišli na onaj svet. Naravno i za moje, Bogu hvala, sve brojnije potomke, ali i kolege sa iz glasa Zapadne Srbije, televizije Prva i naravno za jednu profesiju koju ja eto radim, sticam okolnosti 25 godina. Sve zanima zasigurno i zbog vaše emisije, nećete verovati, a zbog svih priloga koje ste inače uopšte uradili u vašoj karijeri. Gde je ta inspiracija, gde pronalazite inspiraciju i sve te ljude, s obzirom da vi dolazite i do onih nekih najnedostižnijih krajeva i nekih ljudi koji su, da kažemo, i najudaljeniji? Da, pa nekako, Violeta, ja sam taj život običnog čoveka ispekao ovde. I sve što sam u životu naučio, kako treba biti čovek, kako živeti, kako raditi, možda sam odavde poneo. Kako se ponašati prema ljudima, shvatiti njihovu i bol i sreću. Nažalost, tehnika.